Dobro večer svima i dobrodošli još jednom na K1 televiziju. Baš sam se zabavila time kako da najavim večerašnju moju gošću. I mislim da je zapravo najprikladnije reći samo jednu reč, a to je lepota. Lepota u svakom smislu te reči. Večeras sa mnom na ovom divnom kanabeu, jedna divna gospođica još uvek, Dragana Mićalović. Što ja sam medijima bila zanimljiva zbog Bobe i Vojne. Ti li svesna da prelaziš 30 i da prestaneš da budeš devojka? Ja sam htjela da crknem da se slikam s tobom one godine na Roštiljadi. Da, u Leskovac. Da. Jesi li zaljubljena? Možemo preskočiti ovu temu. I ne znam koja je lepša od vas dve, da li ti ili Sloboda? Od nas tri. Izvini moment. Nas smo tri ukupno. Dobro. Tako da imam još dve, mislim Bobu, još jednu sestru. Dobro. Jesi ti najmlađa? Ja sam najmlađa. Jesi bila mezimica u kući? Jesi. Jesi bila najrazmaženija, priznaj. Pa nisam. Znaš šta, iako ljudima to deluje da kao najmlađe dete, zato što je velika razlika između nas. Dobro. To je 10 i 12 godina. Dobro. I nekako, znaš što, najmlađe dete, pogotovo kada te dobiju u nekom kasnijem periodu životnom, prepustite sebi. Nekako mama je počela vrlo rano da radi, jer sam imala njih dve koje su me čuvale. I nekako kad su one otišle da studiraju za Beograd, ja sam tada imala 7 godina. Ja sam morala sve sama u kući da radim. Jel jesi? Da, da. A i naša majka... Nisu te mnogo mazili u principu. Mislim, mazili u smislu da su te štedili od tih. Ne. Nekako vaspitanje, to koje je i moja majka imala u svojoj kući, a to je do onog trenutka kada se ti osvestiš kao čovek, da možeš neke najosnovnije stvari da uradiš u kući, da pomogneš porodici, ti to i treba da uradiš. Tako da nije me terala da kuvam, ali sve što sam mogla da uradim, da operem za sobom, sklonim za sobom, sebi spremim doručak, to sam apsolutno radila. Tako da u tom smislu nisam bila razmažena, ali što se tiče te neke ljubavi, tu su me poprilično razmazili. Ili jes? Da, zato što nekako majka me dobila u 38. godini. Dobro. I onda kada su one otišle za Beograd, ja sam bila kao jedinica. Aj, i to je tačno bio taj period njihovog životnog doba kada je njima potrebna ljubav. I u tom smislu sam danas malo i emotivno osakaćena, moram priznati. Jel da, navikla si. Pa dobro, postavili su ti visoke, što bi rekli, visoko su ti podigli lestvicu u stvari. Ja sam to nekoliko puta rekla svojim roditeljima, da zapravo to što sam gledala svoje roditelje koji su stalno bili zajedno, koji nikad nigde nisu išli jedno bez drugo, koji su se beskreno mnogo poštovali, nikad nisu vikali jedno na drugo, da su me, što ti kažeš, na neki način osakatili zato što su mi postavili lestvicu šta ja tražim. Da, a pogotovo je to u današnjem vremenu nemoguće. Misliš da je nemoguće naći muškarca? Mislim, da je nemoguće ostvariti takvu vrstu veze kako su ostvarivali veze naši roditelji? Pa ja sam od onih ljudi koji veruju. Ja zaista verujem u mnoge stvari, čak nekad i preterujem u toj nekoj mašti moje, koju ne želim nikad da izgubim jer mi je lakše tako da živim. Ali nekako me život, to jest ljudi, ne život, nego me ljudi konstantno demantuju da to dođe do neke granice, dobro, ali nikako da preskoči taj jedan stepenik koji je potreban da to prebrzo bude to. Živimo. Mm-hmm. I nema se danas vremena. Za ljubav misliš? Ne, za to da se duboko s nekim povežeš? Ne, nego da se rešavaju stvari. Aha. Danas se ne rešavaju. Danas je sve to mnogo ubrzano i sve to rešavamo tako što ćemo otići. A naši roditelji su nekako živeli drugačije. Oni su zarad te porodice nalazili vremena da se taj problem reši. I eto, mislim da je to ono što danas fali ovom vremenu, a ne ljubav. Mislim da smo svi smo rođeni iz ljubavi, tako da ne fali ljubavi, nego fali malo vremena i malo, ja to mogu, hrabrosti. Ko misliš da je više izgubio hrabrost, žene ili muškarci u današnje vremena? Pa i jedni i drugi. Žene, to što smo mi sad danas tako jake... Emancipovanije kao da. Da, i mi se borimo i mi sami sebe izdržavamo i ne treba nam muškarac. To nije hrabrost. To je, moram da se snađem.
i moram da se borim. Da, sila Boga ne moli, što bi rekli. Tako je, i moram da se borim. Mm-hmm. Ali nije to, sad sam ja hrabra i ja sad, ne. Tako da i jedni i drugi su slabašni. I muškarci ovi koji nemaju danas ambiciju da se nešto pretrano bore, ili se nešto tu drugo dešava, i žene koje idu za tim da nešto dokažu, to nije hrabrost meni. Ja mislim da nije hrabrost. Mislim da je hrabrost, ja sam to 100 puta rekla, da mislim da je apsolutno hrabro biti u dugoročnoj vezi sa nekim i biti moji roditelji. Koliko su tvoji roditelji bili u braku? Pa evo, 2. septembra ove godine bi im bilo 45 godina braka. Moji roditelji 1. maja su proslavili 48 godina braka. I ja sam ponosna na to. Ja, izuzetno mi je, imala sam problem sama sa sobom da oprostim sebi što sam se prvi put razvela, jer nekako sam mislila da kad se jednom udam, da je to to. Kapiram da ti imaš potpuno taj ideal života. Udam se jednom, jer su tvoji roditelji tako volili su se što bi rekli, do kraja života, nažalost. Ali su se volili mnogo, jel? Mislim, ne može se dobiti tako lepo dete. Jedno, drugo, treću sestru nisam videla, ne znam, kapiram da je ona prelepotica. Yes. Kapiram da samo kad se neko toliko jako voli, može da se dobije ovako dete. Hvala ti, Goco. Pa, da. I mislim da jeste tako. Mislim, naši roditelji su, kao i svi ljudi na ovom svetu, imali razne nesuglasice u odnosu i probleme i uspone i padove, ali opet se vraćamo na to, oni su imali tu hrabrost da ipak znaju šta je početak i kraj tog odnosa i šta je cilj tog odnosa i šta su oni u tom odnosu izrodili i dobili i gde treba da bude usmerena njihova pažnja. Tako da ja isto verujem u tu ljubav do kraja života, ali takođe isto tako upravo miri se sa vremenom u kom živiš. Ja ne želim da trpim zato što je moj neki ideal i moj neki neka zamisao i ono na čemu sam odrasla jeste da nešto mora biti do kraja života. Ukoliko to nije tako, to nije onda taj do kraja života. A sigurno postoji do kraja života. Pa vidi, ostajemo uvek jedni sebi do kraja života. Ono što je najvažnije da na sebi radiš u principu. Ja mislim da je to... Čuvaj sebi. Da, dok je tebi tebe, bit će ti lako. Tako je. Uzbiljila si mi se nešto strašno. Ja? Pa da, nekako, mislim, ti si meni ono slatko dete koje sam upoznala tako. Kad je to bilo? Koliko si imala? 10-12 godina? Da, god, to je bilo... 2000... Pre 20 godina, god. Da. One, da. I onda ovi sad kad te gledam, prvo izrasla si u ženu. Bože, koliko sam stara žena. A drugo, tako si mi se nešto ozbiljila. Dobila si čak i ozbiljan taj neki patinirani ženski izraz, znaš. Više nisi devojčurak. Do pre par godina nešto smo se slikale za neko, venčanice neke. Se sećaš toga? Sećam. Bila si mi devojčurak. Šta ti se desilo? Pa znaš šta, nisam ja pobegla od toga. I dalje sam ja to. Pogotovo od kada sam upisala, pošto sam upisala fakultet sa 28 godina drugim. Akademiju, da. Dobro. Upisala sam fakultet savremenih umetnosti i glumu kod profesora Božidara Đurovića i kod Hadži Nenada Maričića. Oni su me vratili u taj period koji ja smatram da sam ja preranim ulaskom u ovaj svet poznatih i svet glume preskočila. Kako sam sa 18 godina snimila svoju prvu seriju i, jel... Kako si uopšte ušla u to? A i to me zanima baš. Pa, vidi, to je bilo sasvim slučajno. Raspisan je konkurs po svim srednjim školama da se pravi casting, audicija za neku teenage seriju i prijavilo se, bilo nas je u širem krugu preko 500 dece. I zvali su me za uži krug, ja dobila ulogu. Pozvala tatu, tata je bio tad na pecanju i ja sam tata, dobila sam ulogu, pritom ja nikom nisam smela da kažem, jer tata, to je bilo neko njegovo pravilo. Ni Boba ni ja nismo smele da idemo ni u kakvu školu glume, nije nam dozvoljavao, pod jedan zato što on nije želeo da se mi bavimo time, a pod dva... Pametan čovjek, ja da ti kažem. Da. Ja recimo svom detetu kad bih mogla, a nadam se da ću moći, ne bih nikad birala svoj posao, na primjer, čak ni tvoj posao. Pa, to jesu za žene. Teški poslovi, na Balkanu naročito. Da, da.
pogotovo vaš. Da, da. Pogotovo vaš. Tako da, on nije želeo upravo zbog toga, a opet se vraćamo na to. On je znao u kom krugu smo mi odrasle i da je naš cilj sutradan da imamo porodice. I on je znao da je baviti se ovim poslom i raditi i želeti da imaš porodicu, pa prilično onako teško. Da. Da nađeš vremena za to. Ali, eto, ja sam njega pozvala, ja nisam smela da mu kažem da sam ja uopšte išla na casting, jer ja nisam znala da li ću ikad proći, jer ne znam da li uopšte imam ikakav talenat dodirni sa glumom. Nisi nikada igrala to u amaterskim pozorištima i tako, to ne je ništa. Ne, nikad niti on dozvoljavao, niti sam ja tu nešto išla za tim. Ni Boba. Nije nam nikad dozvoljavao. To neke recitatorske sekcije u školi što su bile, ali on čak nije želeo da nas sprema za to, nego smo mi, kako mama, pošto je mama frizer u penziji, i onda mama završi sa poslom i onda sa mamom učimo i radimo pesmice u kuhinji, tata nije želeo. Ja sam ga pozvala i rekla sam, tata, dobila sam ulogu u seriji tinejdžerskoj. Tam. Ja sam ga pozvala, tata, ja neću preživeti još jednu glumicu u kući. Tako ti je rekao. Tako je rekao. Mučeni čovjek. Mučen čovjek, da. I pokušavao je on dugo da me odvrati od toga. Mm-hmm. I onda su oni mislili da će to biti taj period, mlada je, tinejdžerka, pa sad se to njoj prija, javni svet, novine, slikanja. Pa će to njoj da dosadi, ona će to da pusti i otići drugim putem. A bila si viđena za koji posao, na primjer? Pa ja sam od malena želela da budem glumica. Da, a kako su te oni videli? Tate je imao neko pravilo da mu jedna ćerka upisala muzičku akademiju, ona će biti muzičar, druga će biti glumica i treća će biti slikarka. Međutim, ja nisam mogla nikako da ubedim svog oca da moj čičagliša ne liči čak ni na čičaglišu i da to je to zaista skandalozno kako ja crtam. Ali, da... ali vidi, jel to je savremena umetnost? Ne, tu nema ni sve savremena. Jedino Rembrandt morao da slika kako Bog zapoveda. Ti ne znaš kako to izgleda. To je zaista, ja i potpis svoj ne razumem kad napišem. Ali morala smo da mu srušimo tu neku njegovu viziju. Izvini Gago, ali možda je jedini posao gori od glumice pevačice da bude slikarka. Da, u današnje vremena. U današnje vreme, da. Pa da, tata je tako imao neke ideje, pa i što se tiče naših imena, pa onda i tih profesija. Ali, eto, nekako je onda vremenom shvatio Lego da je to ipak moja velika ljubav. I onda su naši razgovori itekako trajali do kasno u noć, što se tiče i posla i te neke analize, dubine ulaska u tu celu priču. Kako ti je savete davao? Šta misliš da je najbitniji, najsuštinskiji savjet koji ti je dao, na koga si se baš pridržavala i šta ti je sugerisao, a ti si bila u fazonu, pričaj ti šta hoćeš, onda si shvatila da je potpuno bio pravo. Vidi, savjet njegov koji ću pamtiti do kraja života i koji je moj cilj i moj put bavljenja ovim poslom jeste, sine, ja sam bio glumac i uspeo sam da sačuvam svoje dostojanstvo. I ja to želim. Da budem glumica, da sačuvam svoje dostojanstvo i ono što sad hoću da povežem sa celom ovom pričom, kad je Gaga bila ušla u ovaj posao, bila poznata, pa sve to tako lepo, biti poznat i biti priznat. Su dve različite stvari. Potpuno. Suštinski, da. I ja sad želim da idem putem priznanja. Da. Znači, ti kada si ušla prvi put u tinejdžersku seriju, onda su stvari počele same od sebe da se dešavaju. Mislim... Pa, apsolutno. Prvo što ja sam medijima bila zanimljiva zbog Bobe i Vojna. Mm-hmm. I to je nekako, ja sam ušla onako direktno u taj svet. Ušla si, sine moj, u Osinjak, ja da ti da. Kažem. Da. I ja zato kažem da sam preskočila taj period sa svojom generacijom, jer ja gdje god sam morala, gdje god sam išla sa svojim društvom ili gdje god sam se pojavila, ja sam morala da razmišljam, čak ne u tom trenutku ni zbog sebe, nego više zato što će oni to prepisati njima. I svaki moj neuspeh u ovoj zemlji, više neuspeh nego uspeh, će se prepisati njima. Tako je. I to je meni, ja sam strašan problem imala sa tim. I ta borba tog nekog mog, da se ja osjećam krivom ako nešto izađe loše napisano, pa se... Dobro, ali kapiram da ti ni Boba ni Vojin nikad nisu spočitavali nikada, takve stvari. Nikada, ali... Jer razumeju. Ako neko razume, njih dvoje razumeju. Apsolutno, ali ne mora niko to meni da kaže onako kako se ja osjećam. I onda
se dešava da ja završim jedan fakultet, jer otišla sam na prijemni iz glume, nisam položila, otišla sam opet, nisam položila, ja odustanem od toga, upišem menadžment u kulturi i medijima. I si završila taj fakultet? Da, da, završila sam to. Što ja si bila uporna bandoglava da to i to si izgurala da, uporno? Da, da, do kraja. I uporedo sam sa tim snimala i radila i nastavim da radim i ja odlučim sa 28 godina da želim da upišem glumu. Jer ne želim više da budem naturščik. Naturščik i ne želim da budem ona tamo što je došla preko sestre. Čak ne ni zbog... I si se sretala često sa tom vrstom predrasuda? Ne da sam se sretala, moja majka samo zna te noći proplakane. Da, ali jesi emotivna, da. Nervira te to. To je jedna nepravda koju niko zapravo ko to ne doživi ne može ni da shvati suštinski. To je strašno. Jel da? Mislim, ja, ta situacija kada sam bila na jednom castingu za seriju jednu i ja dolazim, mene su pozvali na taj casting, ja ulazim u dvorište, to je onako... jedna šumica, onako lepa priroda, ja ulazim u dvorište i ovako su ovde jedan fakultet, ovde drugi fakultet, ovde treći, tako su se nekako svi napravili neke grupice. Ja ulazim i kažem zdravo ljudi. Sezaš? Ne. Ja neću nikad zaboraviti taj dan. Ja sam uzela onaj tekst, samo sam izašla iz one prostorije, čučnula, tačno sam stepenice gde se nalazi dalje u te firme, proplakala, smirila se, ušla, odradila, jedva čekala da završim, da odem. Tako da to je, jeste bilo onako baš teško i strašno. Ja ću se s tim sretati i dan danas. Nego je to bio onaj početak kada tek uđeš u taj svet i kad se odrastaš sve vreme pod nekim staklenim zvonom. Mm-hmm. I onda se susretneš sa realnim svetom. Susretneš se sa tim da više nema mame i tate koji te štite od svih tih ljudi, svih tih energija. To je bilo jako grubo, jel da? Jako. Surovi. Mislim, to je samo jedna od situacija ja, koje da su se dešavale, ali ja čak nisam ni upisala ovaj fakultet da bih bilo kome išta dokazala. Sebi. Nego ta Dragana je u tim trenucima bila nesrećna i tužna i bojala se svega toga zato što je bila nesigurna. Jer je znala da ona nema temelj. I super to ako si ti talentovan. Ali ti moraš da imaš osnov, temelj i znanje da znaš šta ti radiš. Ja sam radila sve po nekom osjećaju. E sad ja, posle završene 3 godine studija, sa dobrim temeljem mojih profesora, prvo moj profesor Nenad Maričić koji radi, on je bio student divnog i najdivnijeg profesora Bajčetića i on radi po nekom njegovom principu, ta neka analiza lika, dela, to sve meni danas toliko pomaže, a sada smo došli u onu poziciju, pošto se radi brzo, hiper, da ljudi za to sad nemaju vremena. Pa neki stari glumci meni kažu, kad vide da ja to nosim sve skupa, radim analizu lika, dela, sve, pa mi kažu kako bi svaki glumac morao na jedno 5 do 10 godina ponovo da se vrati na studije, da bi se vratio tim stvarima. Da li je istina, ja se sećam kada sam ja konkurisala na Fakultetu dramskih umetnosti posle srednje škole, ja sam ušla u uži izbor. Stvarno? Ja sam bila. Tada je klasu primao Maričić, ali pokojni da, Maričić. Da. I sećam se... da mi je kasnije pokojni Vlada Jeftović rekao, kaže, ja sam te čekao da dođeš sledeće godine kod mene. Ja sam bila u fazonu, ja da vama dođem još jednom, nije bilo šanse. Svaka ti čas, nisam znala. Da, da, ja sam ušla u uži izbor, bila sam na svim onim konsultacijama i to. Cile je bio u toj generaciji. Tomić? Ivan Tomić. Daniela, koja je sad profesorka na dikcije, mislim, na FDU. I meni onda je Vlada Jeftović rekao ovako, znaš, kaže, možda ti stvarno i nisi za glumu. Sad te to pitam, zanimljivo mi je to, mene to kopka, znaš, i dalje. Imam 47 godina, možda bih sad upisala glumu. Pošto sam jesi štreberka? Veliki štreber. I ja sam isto.
Da li je istina da bi bio dobar glumac, ti moraš da se prepustiš svome profesoru, da imaš toliko u njega poverenje da te rasformira na najsitnije komade, na najsitnije delove karaktera i ponovo da se formiraš dok si u procesu učenja glume? Kako ne? Da, jel? Vidiš, moj zadatak i moj cilj kad sam upisala fakultet je bio prvenstveno da poništim sebe. Mm-hmm. Vidi, ja sam morala da krenem ponovo iz početka sve da učim. I da zaboravim proteklih deset godina konstantnog rada. Ja se tu nalazim sa studentima, neki od njih su mlađi od mene 10 godina. Dobro, sad znaš kako je meni celog života. I meni čak došla jedna koleginica koja je sad sa mnom na klasi, Tamara, koja mi je rekla, ja sam želela da se bavim glumom zato što ste vi glumica. A zajedno polažemo prijem. To je paradoks ozbiljan, da. Da. I ta prva godina je zapravo krucijalna i najvažnija. Mm-hmm. Mi tu prolazimo razne vrste i ispovesti. I ti tu potpuno moraš da oguliš sebe. I potpuno da izbrišeš sebe. I to su razne emocije bile, mm-hmm, svih nas. Od plakanja, od smeha, od besa, od užasno se osjećaš, pa se osjećaš najlepše na svetu. Mm-hmm. To je strašan proces. Roller coaster, otprilike. Da, ali to onda dođeš do toga da ti je taj roller coaster zapravo i svaki lik, i svaka uloga. I da to moraš da radiš. Ja onda kada sam dobila prošle godine Anu Karenjinu i naravno tad je meni Irfan Mensuri rekao da ja nisam upisala fakultet, on me nikad ne bi uzeo da glumim. Dobro. Koliko god on smatrao da sam ja talentovana ili ne. Međutim, on kao profesor na našoj akademiji je došao da gleda naš ispit iz glume. To je bila prva godina gde smo radili Čehova. Izuzetno smo imali teške i odgovorne zadatke. I on je shvatio da sam to ja. I kad smo mi ušli taj ceo proces rađenja Ane Karenjine, dobili smo koronu nas dvoje u Nišu. Dobro, lepo. Dođemo u Beograd i ja sad treba 2 nedelje da budem potpuno sama u stanu. Zima. I kažem, ajde da vidim da sad krenem baš po tom nekom čeprkanju, po sebi. Dobro. Da otkrivam. Da se rastavljaš, što bi rekli, kao puzzle, ono, od početka do kraja. A da onda u svemu tome upoznam tu Anu. Mm-hmm. To je jako zanimljivo. Jeste, to je proces ozbiljen. Ja se pitam još zašto se tako ozbiljila, sad mi je sve jasno. U emisiji sam, pazi. Pazi, ti si žena pred kamerama, jel se drugačije osjećaš kada si u televizijskim emisijama, a drugačije kada si pred kamerama kao glumica? Čemu je to tolika razlika? Mnogi su mi glumci to rekli, da im je čak i neprijatno kada treba da pričaju o sebi ovako u emisijama, da se potpuno prijatno osjećaju pred kamerom kada glume. Pa zato što ti u tom trenutku nisi ti. Ti igraš nekog drugog. I ništa ti nije od svega toga neprijatno što god da uradiš. Aha. A ovo sam ja. Ali ti si tako jedna divna, lepa ti. Zašto ne bi bila ti? U čemu je problem? Pa ne, to sam ja. Samo što Dragana može biti i ovakva i onakva, samo je pitanje gde se nalazi. Dobila si nagradu za Anu Karenjinu, je li tako? Zlatan? Da. Dobro. I? Dobila sam brk Zorana Radmilovića. I to mi je prva nagrada u životu. Stvarno? Da. Prva nagrada i za mene je sigurno najveća. A kaži mi, koji ti je predmet najteži? Na fakultetu? Da. Šta ti je ono najteži ide? Mislim, nekima je matematika, fizika i te fore, ti to nemaš, pretpostavljam. Ne. Šta ti je najteže od predmeta? Šta ti baš teško pada? Joj, svi ovi teoretski predmeti. Ja ne umem da učim, tekstove učim neverovatno brzo. Dobro. Ali istorija pozorišta, svetska drama, istorija umetnosti i to. To mi tako teško pada, zato što ja nisam neko ko može da sedne i da buba. To je bubanje, ja to ne umem. Svi ovi ostali predmeti, akrobatika, scenske borbe, balet, scenski pokret. Pa to si prošla 10 godina si to radila, ja? Da, dobro, sad se malo ozbiljnije baviš time. Sad kao učiš i tango, i valcer, i džez, i disco, sve to učiš. Ali
istorija mi je nešto onako poprilično teška za prihvatiti. Zanimljiva stvar kada si ti u pitanju jeste da bar te ja nikad nisam doživljavala. Ne znam zašto misliš da su te svi doživljavali kao Bobinu, naslednicu, kako to kažu Amerikanci, protege. Niste mi vas dve ni malo slične. Osim što se ste obe prirodno balkanske. Znači, ja kad bi razmišljala o tome koju ženu sa ovih prostora da pošaljem kao predstavnicu klasične balkanske, jel, te južno-balkanske lepote, to biste bile ti ili Boba. Znači, da nisi morala ništa da se napraviš na, jel me razumeš? Da. Ali nikad mi niste bile slične. Šta su najčešće poredili, osim prezimena? Mislim, ne razumijem šta je tu bilo za poređenje. Pa nisu oni nas nikad uporedili u smislu nekog fizičkog izgleda. Da. Nazve smo potpuno drugačije energije i potpuno... Jasno. Mislim, ne znam koliko si, nisi imala kad ni ti od svog života da ispratiš, ali nas dve se nikad za ovih 12 godina mog bavljenja i njenih 20, na primer, nikad se nismo zajedno slikale ni za jedne novine. Stvarno? Da. Nikad nismo zajedno davali intervju. Jeste vas dve to izbjegavale namjerno? Da, dobro. Da. Tu je Boba zapravo odigrala jednu ključnu i važnu ulogu. Mm-hmm. Zato što je ona mene onako potpuno pustila. Mene Boba nikad nije tako nešto, sad ću ja tebi da ovu ulogu, sad ću ja tebe da... Nikada. Nikada. I ona je tu odigrala tu važnu i ključnu ulogu zato što me pustila da se sama izborim, samim tim i da potpuno izađem iz njene senke i onda je ona meni pružila ruku i njoj je to bilo jako teško. Ona je meni priznala, čak ona je pitala u jednom trenutku Vojna, a šta ako ona ne uspe? A Vojn je rekao, a šta ako uspe? A tako je. A šta ako ne? A šta ako da? Ali to je sestrinski onako... Naravno, ona je želela svim srcem i ona je tu meni bila najveća podrška i za savjet i za sve, ali prosto ona je meni rekla, nemoj se vezivati za mene. Nemoj stalno pričati o meni kad daješ intervju. Ti pričaš o sebi. Mm-hmm. Ja sam to prvo bila kao, što to tako? I onda sam shvatila, da. Da ona tebi dobro misli, da. Tako je. Što ti pričaš o meni? Pričaj o sebi. Ovo je tvojih 5 minuta. Tako je. Gradi sad sebe i svoj život. I samim tim ljudi, naš narod je takav da će ti oni uvek, ako nije to samo u mojoj profesiji, to je u tvojoj profesiji, to je u profesiji, to je i kod lekara. Da. A samim tim mislim da je potpuno prirodno, ukoliko ja odrastam u glumačkoj porodici, da će moj poziv sutradan biti taj. Ako odrastam u doktorskoj porodici, da će sutradan moj poziv biti taj. Pa su ljudi, eto, zbog tih stvari povezivali da je meni Boba pomogla da dobijem razne uloge, da eto ja bez akademije toliko radim, a ja smatram da je meni samo jedan i jedini pomogao u svemu tome. Mm-hmm. Moj drug, Bogi. Da. Koji je očigledno smatrao da ja tu treba da budem. I dokle on smatra da to tako treba, to će tako biti. I ja ne bežim od toga da možda to neće biti do kraja života. Nikad ne znaš gde će te život odvesti. Ja bih voljela da to bude upravo to. Znaš, ja imam nekad utisak kao neko ko je dugo godina u ovom poslu da ne postoji sujetnije zanimanje od ovih naših zanimanja. Kako bih ti rekla, kad kažem sujetnije, mislim da smo, naročito mi žene iz ovog posla, osjetljive na svoj fizički izgled. Da nikad nismo dovoljno dobre. Drugima, sebi možeš i biti dovoljno dobra, ali nekako te drugi stalno te kritikuju, stalno moraš nekome da se dokazuješ. Da li si sada već ušla u godine? Ja te to pitam zato što ja znam tačno trenutak kada sam shvatila da me baš briga što drugi misle i da baš volim to što nemam struke, imam stomačić i što da mu radim, ne mogu da ga sakrijem, htela, ne htela. Da li si ti prelaskom iz te malo kasnije adolescencije, mada ti si već kao adolescentkinja ušla u ovaj posao, već si upala, što sam rekla, u osinjak. Da li si sada sigurnija u sebe i u svoju, što bi rekli, fizikum? Da. I da li se osjećaš nesigurno kada te neko stalno procenjuje? To mi je vrlo zanimljivo, naročito za lepe žene.
čini mi se da mi ovako malo prosečnije žene, da nam je lakše malo. Vama je izuzetno teško. Ti na sebi govoriš. Da. Ja, gotovo, ali... Ne, ja sebi ne vidim stvarno kao lepu ženu. Evo, ja ću ti reći da apsolutno pripadaš toj grupi. Okej, ajmo dalje. Ja sam te pitala nešto. Da li... Stvarno me fenomenološki to zanima, zato što preko puta sebe sam dosta imala lepih žena u ovoj svojoj emisiji i svaka mi je dala drugačiji odgovor. I zanima me to iz tvoje vizure, žene koja stvarno... Ti si i sa šminkom i bez šminke uvek prelepa i na socijalnim, čak mi se lepša si mi uživo nego na fotografijama, me razumeš. Da li imaš tu vrstu nesigurnosti? Da li si u fazonu jao starim? Jel se pa bojiš starenja? Ne. Zato što, koliko god sad ja tebi delovala sad da sam nešto ja postala ozbiljna, mene su ovi ljudi i ove godine studija potpuno vratile, potpuno sam podetinjela. Potpuno. Mislim, ja nemam osjećaj dalje da imam 30 godina, a i to starim. Starim. Vola bih da starim kao moja majka. Je li tako? Da. I mislim da hoću. Zato što... Dobro, i tata ti bio baš lep čovjek. Jeste, da. Ja ga se sećam. Jeste. Ali, pa, znaš kako, volela bih da imam bore koje će biti prikaz srećnog života. Mhm. I onda bih... Ove smelit. Tako je. I onda bih čuvala... I jako bih voljela. I da čekam da ih dobijem. Već sam počela da dobijem ovde jednu. Sam pre neki dan skotila. Stalno imam tu mrču. Kad pevam, onda sve znaš ovako. Kao tako sam ozbiljnija. Da li ćeš da radiš na sebi nešto od anti-age medicine? Ja nemam ništa protiv toga. Ja prosto, ti sama znaš, nas šminkaju, pogotovo mi koji snimamo. Ja snimala Igru sudbine 2 godine. Ja sam 2 godine bila... šminkana svaki dan. Svaki dan, bukvalno. Nekad sam šminkana i po 3 puta dnevno. Idem na te neke mezoterapije lica, biorevitalizacije. To su neke stvari koje mi pomažu. Ovo je moje oruđe. Tako je. I ja ga moram čuvati i negovati. Ja nisam za to prvo, moja profesija ne dozvoljava da ja radim na sebi bilo šta što je... rigorozno. Kapiram da se Nicole Kidman uopšte ne bi složila sa nama, znaš, pošto se ona upropastila. Ona ne bi. Ali žena izgradila karijeru, samo može šta hoće da radi. Gledala sam pre neki dan fotografije Sare Jessica Parker. Da. Koja apsolutno je protiv bilo šta, bilo čega što ima veze. Videla sam juče upravo sa snimom. Da. I ona izgleda kao žena u svojim godinama. A meni je to prelepo. Pa meni je to isto divno, ali da li znaš da ja recimo kada se slikam na svojim fotografijama x, y puta mi neko ostavi, mislim ne tako često, ali se desi, godine čine svoje. Jesi li svesna da prelaziš 30-u i da prestaješ da budeš devojka? Da znaš samo da već ulaziš u kategoriju gospođetine. Ja ne znam šta je to, ja sam još uvijek jedna devojčica, ja sam najmlađe dete, tako da. Pa, znaš kako, da ti se vratim na ono što si me pitala, što se tiče tog nekog dokazivanja, pa dosta sam sigurnija nego pre 10-12 godina, još uvijek se borim sa svim tim, zato što u biti sve ovo je navežbano zbog situacije i okolnosti, a to nisam ja. Ali dotakne me i tekako. Jel da? Da. Ja se bavim svojim fizičkim izgledom u smislu treniram, zdravo se hranim, zato što je to meni važno. Zato što je meni važno jer se ja dobro osjećam. Jer ja kada odradim taj trening od sat vremena ujutru, ja posle toga mogu sve na svetu da uradim. I to nije više... Da, jeste, to je zbog fizičkog nekog izgleda, zbog mene, ne zbog bilo koga drugog, jer nekom će se, kad sam bila mršavija, ne sviđa se ljudima, mnogo sam mršava, kad sam bila punija, ne sviđa se ljudima, bila sam punija. Ljudi će uvek pričati, divna je ona priča o magarcu i o čoveku, uvek će ljudi pričati. Ljudima ne može ugoditi. Ne može, tako da ja sve trudim se da sve što radim na sebi, u smislu fizičkog izgleda, unutrašnjeg stanja, psihičkog stanja, isključivo radim da bih bila dobra sebi. Jer ako sam dobra sebi, niko na svetu neće videti te moje mane, jer ću ih ja voleti. Ne znam da li si svesna toga da je ovo jako dobro što sada govoriš, zato što
dobro, sad kažem ti već ulaziš u gospođe, ali do pre recimo 5, 6 pa i 10 godina bila si tinejdžerski idol, kako bih ti rekla. Tinejdžeri su te imali na, ja znam to po svojoj ćerki koja je do duše tada bila mlađa, ali sećam se kad smo bili na tom slikanju da je bila oduševljena što sam imala s tobom fotografiju, pa je sećaš se da je tražila da je dovedem, da te vidi i tako dalje. Izuzetno mi je drago što si tim devojčicama poslala jednu super poruku da možeš biti svoja i da... Da li si bila svesna te svoje uloge u tom trenutku? Pa jesam. Jel jesi? Jesi tome pristupala sa tom vrstom odgovornosti? Jesam. Svesno? Svesno, da. Svesno jer sam, ali mislim da ja to ne bih uopšte znala da nisam dobijala poruke od tih devojčica kako one žele da budu kao ja kad porastu. I samim tim sam ja shvatila u redu, ti si sad, nosiš jednu odgovornost za svako svoje ponašanje, za sve što napišeš na tim društvenim mrežama, za sve što izgovoriš u nekim medijima. I ja čak iskreno ti kažem, ja sam do, evo, do sada birala uloge. Ja sam u Igri sudbine, mene su zvali za jednu drugu ulogu. Ja sam je svesno odbila kao trenutak da sam ja idol mladima. Dobro. I ta uloga je za mene bila nešto što smatram da to danas ne treba da rade mladi. Dobro. I ja sam se bojala da ću ja dosta svojih fanova povući koji će kao mene u idola gledati da je to dobro. Okay. I da to tako treba. Znači to je bila, pretpostavljam, neka uloga nekog negativca. Tako je. Ono. I ja sam to odbila. Okay. I smatram da je to dobra stvar što sam uradila. Jer... Da imaš više godine i da nije takva situacija, da li bi odbijala takve uloge? Pa, da nije takva situacija, pa to je moj zadatak. Ne bih. Ukoliko mi se ne dopadne iz nekog drugog razloga, da mi nije zanimljiva, da mi nije zanimljiv rad na tom liku, odbila bih. Dobro. Ali ukoliko je meni zanimljiv rad, bez razmišljanja. Oki, Nenad Okanović, pričali smo o negativcima i on kaže, niko za sebe ne misli da je zao. A da. Čak ni oni koji su ozbiljno zli, niko za sebe ne misli da je zao. Oni svi nalaze opravdanje za sve svoje postupke. Ali to ti je i glumački zadatak koji tako je, učiš. Zato te to i pitam. Jer meni je neverovatno da ljudi poistovećuju likove ljudi koje vi igrate sa vama lično. Mislim, to je prosto nestvarno. Znači, odbila si tu ulogu i onda si dobila ulogu koju igraš, koju si igrala dve godine. Da, da. Onda sam dobila ulogu devojke. I opet smo došli do toga da je to armija tinejdžerki koje se šišaju kao mi, koje kupuju garderobu kao mi. Jasne. Butik jedan u kome ja kupujem, gde meni prodavac kaže da ima ta jedna devojčica koja dolazi sa svojom majkom i dođe i kaže šta je Gaga kupila. Bukvalno do toga. I mislim da uskoro će doći te nove mlađe koje će biti... Kolegice. Da, koje će biti idoli, uzori. I onda ćemo mi moći lepo da... Prihvatati uloge negativce. Da prihvatamo da je negativce. Ali jeste velika odgovornost. Odgovornost je i na ulici. Kad te oni prepoznaju, kako ćeš ti odreagovati na taj trenutak kad te oni... Ti možeš potpuno da srušiš njihovu maštu. Pa znam, ali da li ima neka trenutak da si bila u fazonu, ne mogu, više budemo ovoliko dobara. Ja ne mogu to. Ne umeš? Ne, onda neću izaći iz kuće. Stvarno? Ne mogu, mislim, znaš šta, strašno mi je, baš mi je strašno da, znam kad sam ja bila mala, ja sam imala svoje idole. I onda meni... Sećam se. Pa, između ostalog i da, ja sam htjela da crknem da se slikam s tobom one godine na Roštiljadi. Da, u Leskovac. Da, da. I pričala si mi da želiš da ideš u Survivor i sve se toga pamti, imala si... One, pantalone. Militari, da. Tako je. Koje sam ja želela najviše na svetu da dobijem. Što mi nisi rekla, ja bi skinula pa bi ti ih dala. Pa, bilo mi bez veta, pa mi da. Tako da, mislim da, ja bih se osjetila užasno da je mene neki moj, taj idol, izneverio. To je strašno da povrediš jednom... Mlado biće. Znam, ali ovako. Meni se desilo, recimo, da smo bili u Grčkoj na odmoru,
I tada su bile aktuelne zvezdice i tako dalje i mi smo otišli, bio neki loš dan i kao idemo u onaj Kozmo ili kako se zove onaj Kozmos, da, ovaj tržni centar, i tu je bilo naših ljudi kao u priči. Znaš, svi koji su bili na moru u tom trenutku došli su tu da ručaju, da nešto prošetaju, da šopingu, jer je bio loš dan, loše vreme. Sestro slatka, prvo dok smo našli mesto da sednemo da jedemo, onda smo konačno našli da sednemo da jedemo i kako sam ja uhvatila da zagrizem onaj giros. Tako je, nisam mogla da jedem i ja sam u jednom trenutku rekla, ja se izvinjam, hoću da se slikam, ali ja stvarno moram da jedem, izvinite. Da. A jedna klinka se bila sama i kaže, ali mi žurimo. E onda mi je već došla od nas, rekla, izvini, ali ja jedem. Ja se slažem s tobom i to i tekako zna da bude, čak ne toliko za nas naporno koliko za ove ljude koji sede s nama. Ne, moja ćerka je bežala. Moja ćerka je imala fazu, jesi li ti imala tu fazu sa Bobom, recimo, pošto si mlađa od nje. Koliko si mlađa od Bobe? 10. 10 godina, kapiram da je ona već, kad si ti bila klinka, već je tad bila i popularna i, recimo, moja ćerka mi kad odem u tržni centar i kad me ugledaju deca i kad krenu pro meni, onako viću, beži, beži, kreni, kreni, trči, trči, ajmo, beži odavde, ne mogu, me razumeš. Dobro, moja ćerka traži puno pažnje, ali kapiram da i ti si sa Bobom imala tu vrstu odnosa bliskog. Jesi ti se nekad osetila pored Bobe tako, je, što me ovo smara? Pa nisam, znaš. Ne znam kako nisam. Verovatno zato što je meni tad sve to bilo jako zanimljivo. Da posmatram i da gledam i da ja budem sa svim tim ljudima. Mm-hmm. Ne znam, kad god je ona mene vodala tako i kad su snimali Mišoviti brak i kad su radili Zonu Zamfirovu, ja nisam treptala koliko sam ja uživala gledajući one sve ljude, glumce, Gagu Nikolića, Milenu Dravić. Tako da meni je sve to nešto bilo zanimljivo. Nikad mi nije bilo naporno to. Verovatno što me nije ni nešto vodala često po tim nekim masovnim dešavanjima gde je to moglo i da se desi. Ali danas kad se meni to desi, ljudima mnogo koji su sa mnom, to ne prija. Jer nisu iz toga, daleko od toga da meni to uvek prija. I tekako ja imam i svojih minuta, ali jednom je lepa Brena rekla, meni to nikad ne izlazi iz glave, onog trenutka kada ti potpišeš ugovor da ulaziš u ovaj svet, ti više ne pripadaš sebi. Ti pripadaš narodu. Ali to jeste tako. Ti pripadaš narodu, jer ako se ja 2 godine emitujem na televiziji, ja sam 2 godine ljudima u kući. I 2 godine oni sa mnom žive. Znaš, ono je osjećaj, znaš, sigurno se ti susretala sa tim kad ti priđu ljudi na ulici pa ti kažu, jave ti se i misle da te znaju. Da te znaju, da. I onda shvate, ne znate, nego shvati da si god satržan, a on ima osjećaj da te poznaje jer si ti njemu u kući. I onda ti nekad moraš malo da izađeš iz toga kako znaš i umeš. I da se stisneš i da kažeš, okej, pa on, stisni zube. Da. Jer to si odabrao, taj život. Kako povlačiš granicu i gde misliš da je granica između tebe, Dragane Mićalović, neke potpuno privatne osobe, i tebe, žene koja se predala narodu? Znaš, mislim da je to isto ozbiljan korak da ti napraviš tačan presjek i da kažeš, e, ovde prestaje moja tolerancija i to što vi mene gledate u kući ne može više. Da. Pa znaš kako, tata je nas učio da je posao na poslu, kuća u kući. Mm-hmm. Ja tako ne iznosim svoj privatni život nigde. Ni po društvenim mrežama, ni po emisijama, ni po novinama. Unosim ga onoliko koliko smatram da je meni u redu da narod zna. Jasno. Da li sam ja s nekom drugaricom, da li sam ja negde možda otputovala, a želim da se to putovanje vidi. Dosta putovanja niko nikad nije ni video, niti će videti po tim medijima i društvenim mrežama. I smatram da je tu neka granica, eto, meni ćete znati ovo. Ali odatle nećete znati ništa više. Nećete znati s kim se budim. Šta kad cure te informacije, jel te nervira to? Kada ljudi spekulišu, kada te neko, da li si doživjela izdaju od nekih bliskih ljudi koji su znali neke stvari o tvom životu? Ja recimo jesam to doživjela, da su ljudi koji su imali uvid u moj privatan život vrlo to šerovali sa medijima.
ovaj, smišljeno. Čuva Bože, to mi je strašno. Da. Jesi li imala sa tim iskustvo? Pa znaš šta, možda su to bile neke stvari da ja nikad nisam saznala da je to neko uradio. Mm-hmm. Moj. I možda mi je lakše da ne znam. Da. Znaš, ono što ne znam, lakše, ne boli me. Da, možda mi je lakše da ne znam. Kad god dođe takva situacija da nešto izađe u medijima što meni ne prija ili što prosto ne želim da pročitam o sebi, uvek mi je lakša ona rečenica svakog čuda tri dana. Mm-hmm. Tako da i u Srbiji i zemlji mnogo gore stvari traju tri dana. Da, nažalost. Da. I mnogo se kratko bave. To samo eto prođe i to je sad bum, a zapravo se ništa ne uradi povodom rešavanja te situacije. Da. Tako da nekako, nažalost, ali to u tome nađem utehu u smislu i to će proći. Da, ja mislim da u stvari najgore kad reaguješ. Moj muž je nekoliko puta baš ono ozbiljno ovaj, poludeo na neke natpise, onda bi upoznao, sad ću da ih zovem, da im kažem. Kažem, ne, nikako. Jer čim zoveš i reaguješ, ti produžavaš agoniju. Tako, da. Tako je. Da, znači i ti se toga držiš. Ja se toga držim. Jel ti pomažu socijalne mreže? Vidim, pošto te ja pratim na Instagramu i obožavam da vidim tvoje fotografije, i ti nemaš blam i da se slikaš u ono večernjoj haljini, ali si isto tako i privatna, potpuno nemaš blam da slikaš sebe privatno, bez šminke, ovakva, onakva. Jel ti pomažu socijalne mreže u tvom poslu? I misliš da ti više pomažu ili odmažu? U kom smislu? Pa da li socijalne mreže su ti donele neke nove poslove, neka nova, kako bih ti rekla, mislim, meni socijalne mreže donose zaradu. Ja ne bih mogla u ovom trenutku, nažalost, da živim bez socijalnih mreža, mada bih voljela da ne moram toliko da se slikam i da delim neke stvari sa ljudima. Pa pomažu, ali naš posao je takav da neće mene Šotra uzeti zato što imam puno pratioca na Instagramu. Naravno da neće, ali će te L'Oreal ili neka druga firma da, uzeti za zaštitno lice. Ali što se tiče glumačkog posla... Čak mislim da može malo i da odmogne, ili da? Pa da, zato što pogotovo kod nas u mom svetu dosta tih reditelja se gnuša od tih stvari. Stvarno? Da, pa prosto nekako umetnici gledaju to na drugačiji neki nivo, imaš prosto reditelja koji više imaju tu neku producentsku, menadžersku crtu, a imaš dosta reditelja, pogotovo ti koji ja volim i poštujem i cenim i s kojima bih volila da radim, koji prosto njima ne znaju ni kako se taj Instagram zove. Znaš. Imaju prezir prema tome. Da, i to im ništa. To što kaže Irfan, ove Instagram generacije, tako nazove on. Ove Instagram generacije. Kažem, Irfo, rekao, znam, vi biste imali Instagram da ste danas rođeni. Ali, što se tiče tih nekih, tako je to, kampanja, to da. Ali što se tiče posla, nama to ne. Nekada mediji znaju da zamere. Ja imam, na primjer, neki period, sad mi je taj period, došla sam kod tebe prvenstveno zato što te jako volim i poštujem i volim ovu televiziju, nekako mislim da ste se izdvojili. Sad mi je period, nije sad proteklo 2, 3, 5, 6 mjeseci. Abstiniraš od medija? Potpuno. Mm-hmm. Nemam želju, nemam potrebu, ne znam šta da pričam. I oni se uvrede, a meni to neće doneti posao. Mm-hmm. To će mi doneti popularnost da me neko vidi na ulici, kaže vidio sam tu emisiju ili mm-hmm. u novinama. Nama to ne donosi posao. I vama to donosi posao, to je potpuno drugačije nešto. Mm-hmm. I onda ljudi znaju to pogrešno da protumače. Tako da, onda misle ste uobraženi. Da, a zaista ne. Ja, na primjer, sad nemam šta da pričam. Vezano za posao? Da. I smatram da... Ali znaš koliko smo mi večeras rekli? Šta si sve ti rekla večeras, interesantno? Da. Jedini je problem što ovo verovatno nekim medijima koji bi ti kontaktirali ne bi bilo zanimljivo da o tome pričaš, zato što to za njih nije dovoljno žuto, nije dovoljno provokativno. Da. Malo je previše pametno. Pa, možda će biti nekih 2% ljudi, a i 2% je veliki procenat do kojih će nešto dopreti. Znaš, jednom davno sam čula, mislim da je to moj kolega Džiboni rekao, ne želim da me vole svi, želim samo neki da me vole. Da.
Jel žudiš za tom vrstom pažnje i ljubavi? Pošto si pažnju, tu centar pažnje imala kao dete, znaš, kad si najmlađe dete, kapiram da si u porodici bila uvek u centru, oko tebe se sve okretalo, ali da li ta vrsta pažnje ti prija da te vole samo neki, ne moraju svi da te vole? Pa ja nešto ne mogu iskreno da ti kažem da se izborim tim da me ljudi ne vole. Dobro. Ja bih volila da dođem do tog nivoa da mi je važno samo da me neki vole. Dobro. Ali još uvek mene boli kad čujem da me neko ne voli. Znaš da ne mogu svi da te vole? Znam. I to mi majka priča stalno, ali eto... Koliko god da si lepa, kakve god uloge da igraš, ima ljudi kao što će im smetati da li si debela, da li ti je kosa ovakva, onakva. Ne mogu svi da nas vole. A to je neka... To moje što nikad neće izgleda izaći iz mene, a to je da ja maštam o tom nekom svetu u kome je sve super. Dobro. I u kome nema mržnje i... Dragana, dobrodošla, mislim, u utopiju. To ne postoji. Pa znam da ne postoji. Znam ja sve to, ali eto. Koja je karakterna osobina tvoja koju bi sad odmah promenila da možeš? Jako sam. Ja jako brzo reagujem. Aha, znači eksplozivno. I to, ne umem ja da izbrojim do 10, pa to ti je. Strašno, baš strašno. Šta te najlakše iznervira? Ma, glupost. Dobro, jel se nerviraš u saobraćaju? Ma ne, nije to vezano za saobraćaj. Nerviram se u saobraćaju, ali nije sa to vezano za saobraćaj, nego nekako, hoću ja pravdu neku da isteram. Aha, dobro. Ali sačekaj, saslušaj, promisli, razmisli malo, pa reci. A ja d-d-d-dum. I ljudi oko mene koji me poznaju, ja stalno pravim neke gluposti u životu. Ekscesna si. Ne. Ali svi ti ljudi znaju da sve te moje gluposti toliko dođu iz nekog... iz gluposti. Ali to je stvarno... Pročitala sam juče na Twitteru, kaže, ponekad sam baš glupa. A često sam i više glupa. Zato što odreagujem nešto, a nit sam tako mislila. Nit sam želela da tako ispadne. I onda ljudi znaju oko mene da i ta glupost, znaju da to nije s nekom namerom napravljeno. Eto, to me nervira. Ma kako, ja to znam. Meni je jako teško bilo da se izvinim. I da to stvarno mislim onako iskreno, potpuno. I da to, kad ti kažem izvini, da ti stvarno osjetiš duboko da sam ti se stvarno od srca izvinila. A ja imam problem što se stalno izvinjavam. I stalno mislim da treba da se izvinjavam. Ne. Da. Stvarno? Da. Zašto? Pa ne. Zato što želiš da te vole, želiš da budeš drugačija. Pa mislim da je to. I onda, ali ne kao da ja kažem izvini zato što to tako treba. Ne, nikad neću reći izvini zato što to tako treba, nikada. Ali je već problem što ja mislim. Da treba da se izviniš. Da. I onda se izvinim. I onda tako, stalno, to je neki krug koji se vrti. Koja si godina sada fakulteta? Završna. Četvrta? Da. Treća. Kako treća? Sad je po Bolonji ovo 3+2 master. Aha, dobro. Hoćeš da ideš na master? Pa, verovatno. Kakav ti je prosjek? Ja sam među najboljim studentima na fakultetu. Pa znala, zato što si štreber, normalno. Šta da ti kažeš? To je prirodno i normalno. Štreberi su... Ja stalno svoje dete savjetujem da se zabavlja sa štreberima, ne sa ovim bad guys. To ovi što... Znaš, što su uvek najjače faca u školi. Ne, samo dobri dečaci i štreberi. Ma vidi, ovo je strašno. Kad je pauza, ja ne izlazim iz učionice. Da. Ali dobro, neka, znaš šta, možda je to svesnost veća, pa nisam ja bila celog života štreber, ja sam bila kampanjac celog života. Jesi bila odličan đak, kao klinka? Ne. Ali si zato odličan student? Da, ali nisam bila dobar đak, bila sam, bre, sam sam hvatala krivine. Baš sam hvatala krivine. A najmlađe dete, to je tako prirodno i normalno. A danas sam veliki štreber, ali zato što je to svesnost i zrelost. Jer ja sam došla tu, ja znam ko je moj cilj, zašto sam tu na akademiji. I ja znam da ja nisam tu da bi ja verotno negde bila i da bi verotno otišla negde da zaradim neki novac.
Dobro. A ja sam tu i ja želim, ja moram da iskoristim sad to vreme da sam tu. Dok, na primjer, neki sa moje klase, oni su sad mladi, sad su ušli u to, sad mi idemo, mi smo glumci, idemo, sedimo, bife, kafana, boemi smo. A ja znam, ako da nisam došla... Da ti si to prošla. Ako, ne, ali ako nisam došla na predavanje i otišla sam negde drugo, to je uzalud potrošen dan. Ali voliš ideš na predavanje? Pa na neka vrlo volim. Šta najviše voliš da čuješ? Na predavanje? Mm-hmm. Pa najviše volim glumu. Zato ko ti je profesor, baš Marić? Nenad Maričić i Božidar Đurović. Dobro. Toliko stvari životnih saznajemo od njih. Jer to je sve samo najmanje rađenje, najmanje se radi kao gluma. To su strašni procesi. Naprimjer, evo mi sad trenutno radimo antiku. Dobro. Antičko doba, to su bili rituali, obredi. Da. Jasno. I sad mi stalno imamo te neke pokrete, te neke zadatke koje nam profesor da, pa to su neke improvizacije na licu mesta. Mi imamo tih nekih 6 pokreta koje smo napravili dok smo igrali šuge na prvoj godini. Mm-hmm. I sad tih 6 pokreta mi protekle 3 godine moramo da se setimo uvek. S tim što kroz svaki zadatak koji imamo radimo ga na drugačiji način. Dobro. Ne mora to da bude klasičan pokret koji smo imali. Mm-hmm. Baš tačan. Ali da bude kroz to vreme. Tako da sad ova antika tragedija je jako zanimljiva. Onda s druge strane mi to radimo sa našom profesorkom Biljanom Đurović koja nam predaje dikciju. To je ritam tog govora koji je bio. Svaki neparni je naglašen. Dobro. Nije svaki parni, nego svaki neparni. A opet to mora da izgleda i da se ne čuje da je naglašen tako. I to je jako teško. A opet vrlo zanimljivo. I znači, tek si sad shvatila koliko stvari ne znaš. Tek sam sad shvatila koliko ne znam. Jel bi se sad rado vratila u neke svoje uloge i pobrisala ih i ponovo ih odradila? Ne. Ne, a? Ne. Misliš da je bilo ovo sve potrebno što si prošla tako do sada? Tako je. A gde vidiš sebe i kako vidiš sebe u narednih, recimo, pa ne 10, ali 5 godina? Pa ja bih voljela da se ostvarim kao majka. Jel bi voljela? Da. Koliko bi voljela da imaš deca? Što više, to bolje. Pa ali kako ćeš i glumica i da imaš decu? Pa znaš da je to jako teško u našem poslu. Ma može. Misliš da može? Ma može. A moraš bogato da se udaš onda? Ma. Zato ja sad radim da ne moram bogato da se udam. Tako je. Zato sad radim i ne spavam. Voljela bih, eto, voljela bih da imam 3. Kao što su imali... Tvoji roditelji. Da. I to je kao što imaju moji roditelji. Ali, volila bih, porodica mi je zapravo najveći cilj. Majka. Dragana, jesi li zaljubljena? Ja sam uvijek zaljubljena. Jao, ti odgovori politički korektni. Ja sam uvijek zaljubljena. Yes. Jel jesi? Yes. Zateleba, kapiram da si zatelebana kao... Kako se to zvalo? Nisam zaljubljena, volim. Dobro. Volim. Jel praviš razliku između zaljubljenosti i voljenja? Pa ja sam i zaljubljena i volim. Mhm, dobro. Ali volim je mnogo jače i to je ono što me... Jel prvi put voliš baš tako ili... Prvi put. Prvi put baš volim. Blago tebi, srećniče, prokletniče, pazi šta radiš. Vas zezaš, ti ja ne dođem. Prvi put volim. Moje dete, bre, čoveč. Recim. Ne znaš ti s kim pričaš. Baš me briga. Kogod daje... Ne, njemu kažem. Ne znaš ti s kim imaš posao. Jel on razume tvoj posao? Jel uživa u njemu? Ili bi malo da si manje glumica? Pošto nekako čini mi se da muškarci kada nas upoznaju, obožavaju, meni se to nekoliko puta desilo, da obožavaju mene tu iz novina, sa slika, iz spotova, sa nastupa, a onda kada dođe trenutak da sam njihova na neki način, onda bi sve to malo da menjaju. Možemo preskočiti ovu temu? Ajde, ne pričaj mi o njemu, pričaj mi generalno, da li bi se menjala zbog bilo koga? Ne. Ne. Sviđa mi se tvoj odgovor. Da, ne želim. I kolika god mi je želja da imam porodicu i da budem majka, pre bih pristala da ostanem sama nego da me neko promeni i da neko želi da me menja. I ja bih volila bih stvarno da vratim onu malu gagu koju sam negde
ispustila. I ostavila je sam. Mislim da bi tvoj otac bio jako ponosan da te vidi danas. Kapiram da bi on najviše uživao u tvom uspehu današnjem i u tome dokle si došla. Sigurna sam da bi. Hvala ti puno što si bila moj večerašnji gost. Nadam se da si se lepo provela. Nadam se da nisi imala osjećaj da si na televiziji. I nadam se da znaš da voljeni ljudi nikada ne umiru i da su uvek tu negde oko nas. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da pričam večera sa tobom. Toliko smo tema otvorili. Da će Bog da ova moja emisija potraje, onda ću te pozvati kad budeš imala makar jedno dete. Ali tad moraš da budeš deblje i ružnija. To se podrazumeva. Želim da te vidim, želim da te vidim sa ovako butinicama i to sve, razumeš? Da si malo, kako bi ti rekla, malo jedrija. Vole bih da te vidim posle prvog deteta i da vidim šta će se desiti. Verovatno će jako uživati u tim promenama na tebi. To će biti vrlo zanimljivo videti. Tako da, eto, daće Bog da ovo potraje, pa ću moći da te ugostim još i u nekoj emisiji, ali i u nekoj tvojoj drugoj životnoj fazi. Daće Bog i eto, od svega ovoga mogu da ti obećam da ću sigurno doći posle prvog deteta, ali neću doći deblja. Prokletnice. Ja kad vidim ženu koja se tek porodila i da nema stomak u fazonu, sam... Kako? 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 Kako je to uopšte moguće? Eto, jedne teme za razmišljanje za sve nas. Dobro, jesi bila uvek tako fit i tako... No, gde sam bila fit? Bila sam buca debiljuca. Ti? Da. Kad možeš tad? Pa tad kad si me upoznala, bila sam... Jedro jedno dete iz lesnice. Dragana, očito ti i ja potpuno pogrešno vidimo debljinu. Ne, vidjet ćeš ti te moje slike, zaista sam bila buca debiljuca. A dobro, to je normalno u tim godinama. Jeste. I pogotovo kada živiš u Leskovcu. Slušaj, ja da živim u Leskovac, imala bi 300 kila. Sad imam oko 280, ali da živim u Leskovac, 300 kila. Ti nikad bolje nisi izgledala, evo ja da ti kažem. Pogotovo sad kad te vidim i uživo, lice, figura. I beskreno ti hvala što si me pozvala. Hvala i tebi što si došla. Je li ti bilo prijatno? Ja. Nisi imala osjećaj da te nešto ispitujem? Ne. Da nešto pokušam da izvučem iz tebe. Vidiš da sam potpuno u jednom trenutku sela kao da sam... Kao da smo kod mene kući. Tako je. Da, to jeste smisao ove emisije. Dragi gledaci, nadam se da ste vi uživali onoliko koliko sam uživala i ja večeras. Dragana je opet izdominirala po ko zna koji put. Vidimo se sledeće srede u istom terminu. Nadam se, u stvari teško sa lepšom, ali sa nekom zanimljivom temom. Hvala ti, bila si prekrasna. Hvala ti.